Jel imaš tu? Nema, nisam znala će ti da budeš. Stvari imam na kurac, imam jedan od 8 giga. A ne možemo nikako. Znači meni je na hardu, koga ima tako? Nisam da nikako. Šta? Da odiš na čuku. Radi. Da odiš pre na popodnu pet. Na, da gledam ove klince dole se. Hoćeš da ponedne? Hoću. Pogledaj, što mi je građevina razbila. Zato nisam bio mobilan dan, gledaj. Samo kod mene, vidio se da živim. Pa znaš ona građevina na otvrstu? Ja sam pio ta cigla pala, razvalila me. I danas, danas popodne. Danas popodne. Danas popodne. Ajde reći, pa poslao sam ti kod. I poslije ću sve juče, danas, sutra. Čekaj, imamo ove četiri, koji će... Let's go.
30 još pusti za park. 30 omotnica pusti mi za park u petak ih nosi. Da. Ima ladna voda, sokovi. Lanta, sokovi. Ladna voda. Marko,
Prekino se. Na zdravlje. Ne moraš da govoriš ono. A tebi sam rekao na zdravlje. A ne moraš na čas. Isključim pa kine puka. Se ovaj sad se opet na snimanje, znači mogu da slušam samo. Dobro, pričuo sam se ja s Bojanom posle. Ja sam se čuo s Bojanom, da, on je rekao da probamo jedan pa da mu pošaljem da vidi kako je to. Pa juče popodne me zvao.
Mislim, ako je to novija informacija, okej. Okay. Okej, važi. Prijetno. Попрока, попрока. Koliko vremena treba to popriješ? Ajmo za animacija, Sjemenke, Kiriki, Sjemenke. Thank you.
radionice. Narod kuća. Finale kuća, gore si, četvrti kuća. Pa svi jedan, to je Nieco, evo ti šampon, nieco. Nice, nice, nice.
Chodź, czułem.
i samo naprijed. Bravo.
Thank you.
Ja sam tu za sati, sati petno. Yes.
Daj loptu! Peti put mu dajem tvoj telefon. Kakav sam izdala gora, gore. On ima što prvi tim nema. Ima što prvi tim nema. Thank you.
nećemo se bolje bez Rike. Ajde, dogovorit ćemo se bolje bez Rike. Ajde, kad dolazi, dolazi, dolazi. Još, još. Bravo,
Yeah.
Sarajevsku Nemanjinu i idemo na malo da pokisnem. Da pokisnem. Evo je put.